I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u novoj epizodi. Danas ćemo da igramo Uber Strike. Meni malo laga zato što snimam sa Frapsom. Nisam navikao s njim da snimam. Ali mislim da me sad malo bolje čujete pošto sam stavio slušalice. Inače ja sam noob u ovoj igraci, imam je tek 2 sata na Steamu. Besplatno je. I oni su pobedili. Ko sranje. Ću plavi doći. I da ljudi, nisam dugo bio aktivan na YouTube kanalu. Na mom kanalu Frosty Chili, ali izvinite, jebi ga, morao sam da imam obaveze oko škole, ali sada je raspust. I da, subscribeujte se na mog brata, kanal zove se Red Bugs. Počeo je tek da snima, on snima i gaming i skečeve. Tako da će vam biti zanimljivo. I da, uskoro snimio je skoro novi video. Zove se Otrovna tableta. Da. Smešan video onako. Inače, kao što ste skapirali u ovoj igrici, treba da se bijete sa ovim likovima. Inače, ovo je multiplayer ako niste znali. Za malo da mu ubija. Nisam ti od juče malo če. I da, ako ima Srba na ovom serveru, pozdrav za njih. Mada ne verujem. Jel će me puciš tako, a? Tako bate, a? Ne mi je Gatling. Inače, ja sam imao sve ove stvari, ne znam što mi ih izrisao. Sad ću da im se najavim na osnovne majke. Znači, samo uzmete ovaj Gatling, držite F. U stvari ne morate F, možete odmah levi klik, ali meni je lakše F, jer odmah počinje da puca. I da, ja zadnji sam normalno. I da, ako ne budem puno pričao, nemojte da se ljutite, jer jednostavno teško je kad igrate da pričate, jer me ovaj pedar može ubiti. Uzet ću ja bolje ovo. I čekajte, imam li novca da kupim samo nešto da im poštoje to. Jap. Canon. Evo za šta mogu para da skupim. Mogu za ovo. Aha. I da, pozdrav za mog brata Iliju. Zove se Ilija, ali ja ga zovem Freddy. Zato kada smo igrali Minecraft, on se zvao stalno Freddy, znate, Freddy. I da, ako hoćete, dodajte me na Steamu, zovem se Restivojević Lazar, pa možemo zajedno da igramo Uber Strike. Biće to u mom klipu. I tako. Ali me lik racipi. Inače igrica nije loša ovako. Ja inače imam 40-50 FPS, ali sad zato što snimam s ovim Frapsom, on mi skida FPS. Ja ne znam zašto. Čekajte, moram začeti zalivujem. Izvinite zbog ovoga, ali moram nešto da vidim.
Options. Dobro, to je na sync, dobro. Audio. To je sve super. To mi treba. Izvinite zbog ovog laga. I ljudi, to je bilo to, pošto je počeo komp da mi laga. Vidimo se u sljedećem.